sve. Što? U vladi koji... kažu da imate pisanu uredbu prema kojoj možete isplatiti. Ne, piše imam odgovor ministarstva uprave. Tako je. Da su oni mišljenja. To ne obvezuje. Ja moram dobiti dokument. 1.6. su prestala sva plaćanja u županiji i ja moram dobiti dokument da je zakonska moja obveza da isplatim plaće. Ja sam na to spreman i to je meni u interesu. Je li ovo dakle, ne idem iz Zagreba dok ne osiguram. Je li ovo politički pritisak da se vas makne? Ne, ja sam spreman za nove izbore. Neka HDZ ili već ko ima hrabrost i kaže mi smo za nove izbore, ja sam za njih spreman. Kažu HDZ-u...